operisan, pa će onda biti hidroterapije, da pliva, da... Držite glavu. Hoćemo da okrenemo ovo? Na stranu, Na drugu stranu. Na koju stranu? Pa hajde da vidimo. Ne. Na ovako isto, pa da. Šta? Da dolaze, da snimaju, nije kolega ne si išla kod frize. Pazi. Svoje mesto. Slika. A možda štrajkuš koliko hoćeš.